Visok stepen bezbednosti i rotaciono svetlo u okolini Patrijaršije pokazuju da posle pronalaska arsenala oružja u Banja Luci bezbednosne službe više ništa ne prepuštaju slučaju, čak ni na božićnom prijemu kod Patrijarha. U Republiku Srpsku su poslate i specijalne jedinice policije i bezbednosno-informativne agencije koje treba da istraže zašto je Božidar Stanišljević doneo oružje u halu Borik gde su bili najviši zvaničnici Banja Luke i Beograda. Jesu bili u Banja Luci? Na direktnoj vezi su i vrhovi dve policije koji konstantno razmenjuju informacije, ali detalje istrage ni jedna strana ne otkriva. Radi se veštačenje, odnosno vrši se kriminalistička obrada celog tog slučaja, to znači traže se tragovi na oružju i eventualno neki tragovi koji bi ukazali na linkove koji postoje između pritvorenog i nekih drugih lica. Božidar Stanišljević je prema nezvaničnim informacijama oružje u halu Borik ostavio pre izvesnog vremena, navodno strahujući da bi moglo da bude pronađeno u njegovoj kući. U međuvremenu pojavila se informacija da je bio u vezi sa Ljubanom Ećimom, osobom iz bosanskog podzemlja, a koje je u poslovnim vezama sa odbeglim Lukom Bojevićem, što je potvrdio i sam Ivica Dačić. Obaveštene informacije treba uvek primati sa rezervom, ali ih treba proveravati. Ja vas pozivam da ovim stvarima pišete potpuno smireno na osnovu informacija koje dobijate iz istrage. Ovako je, čak i da je tačno to što to pišu neki mediji, to je samo upozorenje nekim ljudima da se sklone. Da su pretnje koje dobija državni vrh učestale potvrđuje Ivica Dačić, navodeći da je čak i danas stigla jedna, a da policija proverava sve što je i sumnjivo. Pa ja ne znam koliko Šarić, Luka Bojević i drugi ti kriminalci koji se nalaze u bijekstvu mogu da učine. Ja zaista ne znam koliko su njihove mogućnosti, ali znam nešto drugo, a to je da država zaista mora prema tim pretnjama da se odnosi maksimalno oprezno, da sve te pretnje treba da budu uzete ozbiljno. Kako nam je rečeno u policiji Srbije, svoje kolege iz Banja Luke upitali su kako velika količina naoružanja nije otkrivena ranije u hali Borik i da li su napravljeni propusti pri organizaciji i obezbeđivanju proslave Dana Republike Srpske.